Ne bien açıyorsun. Dobro jutro. Kon tam ja da smo ga ubašt. Dobro jutro, ljudi. Jel si na plin? Česte sebi. Moram ostaviti sad ovu kanticu. Ovo smo da... Prvo ćemo do Kika. Jel tedi? Kik. Dozvijemo mami kupači. Ja. A kiša pada napolje, pa ona neće izlasti iz kuće. Imao sam. Što ostavi tu, nigdje ćeš? Gore, na parke? Neću, kod čorno, u našu garažu ja ostavim. Ajde. I onda ćemo do Penije. Ja. Malo se planovi promijenili. Trebalo sam neće raditi. Baštu. Da ono završi sve što sam trebao završiti. Ali pljusak jutro zbija. Ne znam, u Bosni je sad 30 i nešto stepeni danas, 35 i 6. A ovdje mjesec je u kiši. 35 stepeni, to izgori se. Toplotni val taj neki danas. Hajde u vamo, kući tu. Isto, bliže nam je odavde. Imam sam uspavala. Trebamo isto i do Dema otići, Hage Baumarta. Jesi trebalo danas to za duš kabine uzeti? Pa ne mora. Kako ti hoćeš? Treba mi ja nešto pogledam. Cijeli. Pa hajde. Ako ćemo ići, i ja bi uzela usput onu... Ti si što krenula? Ja krenula tamo. Krenula to tam parkiram. Šipku što na njoj stoje, šampun tamo ćošak. I hoćemo tako nešto da pošaljemo sve kroz sve krve dole. Tako uz kafu nešto da pojedu i eto. Pada. Ono je što pada. Juče sam išla isto dole. Uzeli kupači, ali smo izletili ko metak. Kad ide Imran za mnom, kaže on, kako ste tako izašli, ja nisam bio. Ništa nije vidio, znaš. Pa ja uđem za njim. A kud sam ovam ostavila ima napolju sa mamom. Zim, budem lavande. Ja. Evo da, čakam sad sebi u baštu. Ja. Lijep, lijep. I uđem sa njim i on sebi nađe neku igračku, eto. Sam da se zna da je bio tebi. Neka velika kutija nekom došla. TV, sigurno. Jesi ti pošeta, poletiš. Otvara! Poki se mi glava. Kona ima unučet sutra rođen dan. I ona je pitala, vi muje. Muke. Jeste uletila. I ona je pitala da joj pomognem. Tri muškarce, treba je da neki paviljon formira. A ovi kiši. Pa možda... Ali danas je džuma, ako ne ima mene kod kuće. Pa ja ne ima. Imam posao. Aj, naravno. Ima posao. Ja. A daj ti meni reci šta je ovo ovdje? Tu ti uzmi 7,5 eura, ispredni. Hajde to ću ja sebi uzet, može? Uzmi. Pogrešan si. Ima više. Ima flašica tam baštra. A, ima mi gore dvije kese. Da ti vidiš, žel. Podmjera. Sad mokro bilo, nisam htjela sad ostaviti. Kućemo prvo, gore ili dolo? Hajmo u kik, pa brzo, ja. Broj ti je rekla, a... Ja. Dezin. Pa ja sam... Mi govorimo joče uzmi, gdje da ti uzmijemo, gdje uzmijemo... Pa ona kaže puno, 30 eura, ja mislim najmanje, 40 možda kupači. Zato nije tijelo. Daj meni čoveče. Isto ko moji kad dođu, gdje uzmi šta hoćeš, a? Ona je meni jučer rekla, mi sjedle ovdje, hajde rekao, ispred ovog Caritas gdje je bio tu, eto, onako sjele, rekao, idi aj navrati onaj kući,
kako se zove, da ne vukljamo sa sobom kofer. Onaj kofer. I govori ona, o, jes, kupo, ono, što ste, ono, kupovali mi? Kofer sam vidio onako, ali ne stigo da kvalitet kakav je. Ne, se ne sviđaju ni pa što nako, mi nije. Plastiki. Pa nije, mi ćemo se naručiti na auto ako Bog da neke kofere. Moj hajdi nekako ide, jer ja nas stvarno gledam troje nas da spakujemo jedan kofer. Ali ovaj, morat ću nešto stvarno jače da je unutra dobar rajfešlus onaj. Jer taj rajfešlus mi se odmah pokvari i onda kad hoću sastaviti stvari, stavim, znaš, ono sve mi ispadne. Pa to ti je to odavdje, nije to nešto. Nije loš, pregledala sam ja, njoj može biti. Čim završim ove radove, trebam krastavce ponovit. Nešto mi nisu. Ja, mislim, ja i paradajza ja možda sam još. I, ne možemo tu. Aha, nisam tu mislila. Ćoć. Moram ukik. Pa mogu nema tu odjeće. Aha. Ja sam kriv, tamam naras, lijepo ja trimerom. Pim. Nemoj pričat. Pa ja zaboravim da su krastavci, mi se trava. Pa morat ćemo uzeti onaj... i paradajza još. Ima paradajza dovoljno. Ne znam, se šeri slomio. Joj, pa znaš kako je... Narast veliki, nisam sve izo i slomio se. Kako je ukusni taj domaći, ne može se porediti. Dobro, ženo. Smo kik. Da riješimo prvo kik. Hoćeš i ti sa mnom unutra? Hajde. Nije dosta. Dobri šorci. Pre dobri su, evo ovaj bi ja, možeš... Nemoj puno što sjaji, znaš ti njega, ako ćemo slat otcu. Evo ovako nešto. Jel plavi, gde plavi, evo? Čekaj, zvin, ovako nešto. Ko je ovo? Pa ja, M. Uf, to XL. Ja mislim da on M će nosi. Stala smo ih po sunca brana. Ova dva nema. Evo, ću gledi nove. Ali ja pokisa žena. Imaš i tamo. Vidiš L. Ne, veliko, veliko. On je mali čovjek. Ima kapa, evo. Koji je ovo? Pa evo i ovaj kapa što sad ja... Koja je veličina, no? M, evo. Izvinite, izvinite, narode. Ili čovjek gaće speeda. Evo. Gdje malo ga rašir, skin stoj. E, može. Ajmo unutra, ženo. Sipao s mene. Kutne imam... Čekaj sam da vidim ovo... Grifa na glavi. Pa curi na čelu. Znači ima i tu kupači, ali tu su ja mislim na... Halo. Ej, ovdje su jedine kupači, ja evo ovdje moram tražiti. Aha. Treba mi... ovako dvodijelni. Kako ću znat koji je tu broj sad? Eto ti slije. Kad je ovo po X? Pa to je XXL. Uzim da, skiraj, zamijenit ćemo. Korpe mi velike naše. Viš imaš i ovo.
čak sam da vidim. Ona hoće dvodijelni. Meni je ovaj prelijep, ja bi ovaj 2x-a, okej. Okay. Ništa, nek proba pa ću doći da mijent. Viš, ovdje ti piše da je... Aha, jesu, želio XXL. To ti je po kortama. Ta jest XXL. Naše je leopard. Also M. A vidi ovaj je dobar. A jednodijelni? Jednodijelni, ja. Ja da sam na njenom mjestu, ja bi jednodijelni nosila. Imaš ovdje ovo. Ovo raskas, čipkas nije to. Hoću li ovaj ponijeti? Nek ima za mijent. Ti je 3XL. Ja. Ova je snižena na 10 eura. Imaš ti šorceva velike, vidiš šta. Imaš i ovdje isto. Jer znaš da je gledala to. Tamo imam ja karticu njihovu. Šta, popus neki, jel? Ma ja uvijek nešto malo se snizi, viš to dobre gaće. Za mene. Ma ne, to je to. Šuzet gač. A? Šuzet gač. Opet bez probe. Valja mi probat, mrska. Pa što je od kabine? To? Dođem ja često ovdje, nema veze. Kucna trenja. Široka ta trenjaka. S. To je to, hajmo. Ima prilike, ima još nešto da možemo poslati. Mhm. Pa to i ja gledam, zato što je ovdje mi lijepo crno nešto. Što je lijep tamo, isto lila kofer. Baš je lijep. Neke majice. Tu ste ovdje ste više veliki brojevi, dole ima, dole su malo manji. Eno šorcevi pamučni onda. Čekaj, jes fino ove majice.
Ovako bi. XXL. Vidiš gdje ona? Jes lijepa. 2XL, ja? To ti može, evo. Može, ja što? Ovaj lijep. Jes. Evo moje majice. Sada ja bi nju uzela sebi. Kad bi ja... Roker. I što je ovo, ovo lijepo. Ovi šac. Možda da Izi pošalje meni malo. Kako će... Ajde. Kako će strpat sve u onaj kofer? Evo ova, sam druge boje. Ajde, može. Ajde, uzmem još jednu žensku, jel? Dobro. Hajde za mnom. Ovo je što je ovaj fin. Ono bežima. Čuju su ove torbe, dobro. Ja. Šta je to? Gaće. Pa dobro, kome? Nani. Aha, evo i ovo, ovo, ono, ovo. Te su dobro. Koliko dajne moje. Znaš da sam ja ajne ove kupla. Uzmi te. Ja mislim i veličina da je dobra. Bolje znaš nego ja. Ušla sam zadržat. Pa gdje su majice, žena ti reče, znaš? To je spavačica. Pa ovdje su manje veličine, tamo su velike. Nema tu ništa, žena, kako ja vidim. Šta bi razmućeš? Eto to, splaža. Da vidim samo veličine. Možda neće iskoristiti ovih godina. Nećeš kupit. Što?
To je za plaže, jel? Nije, može i ovako, a može i za plaže. Ova je lijepa. Hajmo iza. Hajde. Šta je otvoreno? To najviše volim. Hoću još jedno pakovanje da uzmijemo ovog miksa i to i to. A kakav je ovaj gore? Ne znam. Ima što je standard. Dobro. Für die Mittagspause. Wie denn, Kollege Leiding Kasper? In der Pause habt ihr Lust auf einen herzhaften Snack? Dann gönnt euch ein Schnitzel-Porsche. Euer Lieblingsbrot belegt ihr nämlich mit einem Farbschnitzel, Mozzarella, süßen Tomatenscheiben und frischem Basilikum. Wenn es richtig aromatisch mag, der gibt noch Basilikum-Knüsse mit dazu. Hier unsere mediterrane Schnitzel-Sandwich macht ihr auch super auf eurem Party. Nee, nee, oh, das ist doch direkt eine doppelte Bewertung. Čekaj. 8 eura, 2 peškira. Šta ovo zapakovano jedno uzeti? Šta ćeš mami za busa uzeti? Pa to sam htjela u ove kifle napraviti sandvič. Već ovako slatka ovdje ima. A? Ako da možeš sve otvoriti? Pa možeš to jedno. Ovo ili nesti. Ozbiljno. Nećemo te... Evo. Šulce. Jo, pa hajde. E, trebamo puno samo uzeti još. Ajmo salamu da uzmemo. Vodu. Možda energiju. Čudo nije vidjela u šeje. 20 eura. Tu žena pomalo, kako će govori? Ja ću ovo sebi uzeti, potrošila se. Ovo je malo, vidiš, to sam ti govorila. I sad se to sklopi. Pa uzmi, hajde. Ali teško je to, jel' da? Teško ovo dvoje, moram ja ću, kada ja krenem. I šorc neko tu voda. Jesam, žena. Jesam, hajde prema da. Hoćete rolat od maka? Ješ. Danas? Neću.
Chips. Ćo Chips. Evo mi ne znam. Možda što piće. Šta si ti ovo uzeo? Ne, neku lepicu, ne znam. Se zabavi. Mama, jel? Ja. Za usat još jedan. Da uzmem joj energy koji i vodu. Stvar voda i tako. Sad će odreći. Trebalo bi meni u baštu. Šao bi da? Neću. No. Što ti kažeš, loš kvalitet ovih torbi na punkte? Dobala sam onaj, pa dobro, šta je danas, jel? Mogu sutra s djecom prošetat onaj, za školu, onaj Active Drink. Ajde se rači, ovo. Ovaj. Pa šta ja, vrem? Vidite. Ja. To je to. Da baš vidim ove, kuda sam skušla, ja sam radila tu kadeću. Za plaže imaš na tovar. Ja. Tu nam uzmi, ne moraš više ni skupiti. Pa skupljaću, ja može još jedan ruksak, skupljaću ja. A dobro, materijal, standardno, ono ništa plus. Gdje su potpane? Viš ovaj za taj 90, viš kakav je ovaj. Gdje god da se krene dječji stvari se može natrpati, to mi dobro. Presjeklo te, prostrugalo. Inače, ne dočkujem rano, ali počeo me bol želdac. Ajma, žena. Nije Iman ustala, kaže mama. Interesuje mi cijena nečega. Ovo su jagode. Jagode. Eto, vidi. To 50% snižene. Počela im, vidi jagode. Gdje je totkice? Ne. Malo krastavaca na 50%. Lavanda. Da. Je dobar, baš je neobičan. Uzmiš pod ruku. Pošto su. 47 eura. A je sprava koža. Ja. Dobro, taj je već. Imaš ove obične. Evo, ko što je ovo? Pa malo ti je ovo, vidi koliko se do kartice poredaš. Ova je 34. Respekt. Moje ženski. E, hvala. Čekao im rano. E, hvala. Evo ovaj malo veći. Svejedno kako.
To se te žena kanta, ne sreda je sve jedno na drugo, vidiš. Ja, znaš, ja sam htjela ovu jednu malu, da imam samo za pen posana. Ali smo ovdje uzeli? Najmanja neka, jes, taj materijal. Ali tamo smo uzeli na ulazi. Ja, ne, sad sam ne uvijek. Evo. Uj, je skupo. 70. Pa nije to 80, taj crni. Znaš, kad da sam ja te poslala. Viš, 2 do 2,75, moramo vidjeti koja je visina u nas. Tu i tu. Kje još on stoje na podu? Naručit ću na temu. Znaš šta mi treba? Ono, pod nogama, isto triješće. Onaj nasip. A to je vrećano da bi ja mislim. Da. E. Aha, da napraviš. Ja. Da bude mehko. Nije to. Čisto u jesku, sam da vidim. Da nisu iznijeli šta. Tvrdo. A to je to 12 evo. A meni treba toga. Hektara, 60 hektara. E vidiš, ovo ti je 5 eura. Kako izgleda ovo? A nešto mi smrdi ovdje kad mi se pobliži. Šta je ovo? Jes, to mi je stjako. Nadel Hawks, Rinde. Čim si došao kući, šta to kasniš? Jel?
Što kasniš kući? Vidla je tajna da si krenuo tam desno. Jesi išao na stancu? Sa busem si došao opet. Gospodine. Što je ovo? Ja sam došao da je napukalo. To je se ispuca. Pa ja... Pukao ti kiša dan. Pa... Znate šta? Vidovi što ti gleda telefon s naoča. Kako Nina gleda telefon? Kako Nina? Kupio. Ovako Nina. Ona je, znate šta? Šta sine? Ima smo ko danas na biciklo da položimo vozačko ko da je, znaš. Ja si završila ljubav. Ja sam uspjela. Bravo. Imaš sa vozačku dozvolu za bicikl? Ne, imam zadaću. A ti nemaš vozačku dozvolu? Ne. A i ni zadaće? Svakog monta nemam zadaću. Nije svako. Za monta. Kako to? Što to baci? Hajde uzmi. Najlon pravi. Jesi dobio ocijene? Ne. Imran, uzmi najlon s poda. Mama, ne može mu tek to. Treba vremena da na pregleda. Ajde. Imrane. Imrane. Uzmi tu spoda odmah. Da raspravi se s tobom. Ja je dobio... Nije. Samo vozačku. A ti to je not? Nema tu noti. Jo, nećete dobiti tu doći not. Na kraj. Ti dobio kraj škole. A kako ćeš ti notu dobiti? Šta misliš? Ha? Vidit ćemo montak, više ne smiješ ni reći koji ćeš. Loše prognoziraš. Profulaš. Strate, jel? Da bi makar tri. Ne bi, znaš. Pa jes loša, ali... Godila bi tita. Ako dobijem tri... Okej. Okay. Samo nemoj pet dobiti. Ni šest. Hajde, ćeš ti spaliti, Aran. Fascikl stavio ovo bicikla i tamo. Ode se baba šišati, brat, sret. Pa ću vam doma. Sad znam kako se ovo radi. Ovo cijelo mora letiti. Baba! Eno, vidi kako aj ne izvuca. Sine, smanji onaj televizor. Thank you.
to uvijek gledaju ovdje. Halo? Halo? Ima, ne, razbit ćeš, idi, nosi gore, nosi gore! Sine, radiš što li za rosto? S, što znači S? Ko je vam? Španija, Espanija. Espanija, Iman. Ne, Iman. Kurva. Iman, ostav. Iman. Iman.